Poštovani slušalci, dobar dan, evo posle nekoliko dana konačno uživo u programu, da ne bi bilo zabune, danas je 13. kolovoz, 15:11, ja sam Milan Milenković, tu je moja tonska snimačica Aleksandra D. Arsović, sa vama smo večeras do juhihi, trajaće program. Mi počinjemo posle mene Gaga Kukrić, posle njojze Dijana Milošević, posle njojze Ćirilica, bit će programa večeras i danas. Dakle, o razlozima zašto nas nije bilo nekoliko dana, nećemo razgovarati u ovom trenutku. Kada budemo imali dovoljne informacije, kad budemo znali, razgovarat ćemo o tome. Mislim da je u ovom trenutku najvažnije da održimo program ovako ili onako, da održimo program i da nekako ostanemo u medijskom prostoru, a ostale priče će doći kasnije. Za vas koji slušate u ovom trenutku radio, da znate da možete da pišete na Skype adresu snaga.naroda2. Broj 2 na kraju. snaga.naroda2. Dakle, to nam je nova Skype adresa, na nju možete da pišete od ovog trenutka i na taj način ćete moći da potvrdite da smo uopšte u programu i da ne pričamo ono sam sa sobom. Imam jedno ranije dogovoreno gostovanje, tu je Aca Đikić, profesor Aca Đikić, pa ću sa njim malo razgovarati o ovim dnevno-političkim temama i o ovome uopšte što se zbiva, a dok Acu ne uvedem u studio, dakle, Aleksandra će pustiti neku muzikicu, pa posle ćemo razgovarati o svim ovim važnim i kako bi rekao, stvarima koje se tiču radija. Aleksandra, puštaj neku mističnu muziku. Vraćam se u Dnev Srbije. Kao što rekoh, moj vaš današnji gost, Aca Đikić, Aleksandar Đikić, profesor Poljoprivrednog fakulteta u Kosovskoj Mitrovici. Aco, dobro mi došao. Sad pričamo o čemu ćemo pričati. U stvari, danas smo nešto složili priču, ne možeš postigneš. Pa ne znam, prvi put sam bio kod tebe bolest, imao sam prehladu. Pa dva put sam bio zdrav, pa opet imam prehladu. Znači, sledeći put zdrav. Doći bolestan. Ne. Ješ 1, 2, 2, 1, 2, 2. Eto. Ako igraš ovu loto, prognoze i te stvari, mora da naš sistem. Kad si posljednji put bio na Kosovu? Pre 10 dana. Oliver Ivanović stupio u štrajk glađu. Stupio. Je stupio kod Toma Nikolić ili stupio ozbiljno? Pa vidi, potpuno su drugačije relacije. Toma Nikolić je i žeđu. Samo još vazduhom nije. A ovaj čovek zaista 2 godine maltene u zatvoru. Jeste, jeste. I dobro, verovatno nije toliko lud ide do kraja, ali smo mi kao Srpski nacionalni forum se pridružili celokupnom tom nekom srpskom korpusu dole u podršci, odnosno u osudi međunarodne zajednice zapadnih zemalja da se toliko Srbi pritiskaju. Danas je recimo godišnica ubistva dece na Kupanju, na Bistrici u Goraždevcu i posle toliko godina se ne zna, nikakvih naznaka nema ko je tu decu pobio. Tako da čitav problem ne samo Olivera Ivanovića, nego i Draga Delibašića je problem pritiska Evropske unije na Srbe. Reci mi ovo, čujem da je brat Olivera Ivanovića tužilac dole. Moguće. I da si izjasnio da je onaj tužilac koji radi Oliverov predmet veliki profesionalac. Moguće i to. Moguće i to, ne znam. Znaš sam jedan fenomen interesantan, ti ćeš. Ja sam pričao sa nekim ljudima koji su stalno na tom suđenju i koji kažu da je to jedna farsa. Ja sve stvari i u politici i ovako posmatram, pokušavam barem da posmatram zdravorazumski. Ne personalizujem ništa, nego jednostavno posmatram probleme, kako da kažem, tipski. Znaš šta je meni neobično? Kako neki Srbi, da li je to stice okolnosti, da li je to istorija, da li je to usud naš, ovo je ovakav kakav je. Meni je Oliver Ivanović, recimo, nikad nije bio simpatičan. Ja nemam neko određeno više, ni da, ni ne. Šešelj mi nije bio simpatičan. Ovaj, kako se zove, ovaj, mi nije bio simpatičan isto... Vučić. Sloba. Sloba, da. Sloba. Međutim,
nekako stranci uvek kod njih naprave heroje. Spakuju ih u neki zatvor i oni vidi, tamo... Ne bih samo... da grešim dušu. I, ja, vidi, ipak je čovjek je u zatvoru. Ne tražim sad, znaš, nego prosto... Ja ne bih da pričam o tome da li je to politički obojeno na jedan, drugi ili treći način. On je pre žrtva njihova, sad kako god okreneš. On jeste žrtva definitivno, ali pitanje naše je ta žrtva da se usmeri. Naravno. Da li će ovo biti žrtva? Da se on žrtvuje, da bi pristao na bilo šta da uradi samo da se spasi svoj život? Ili je to stvarno žrtva bez ikakvog političkog tonaliteta? A mislim da kad se tiče ljudi koji su u politici tako visoko bili kao što je bio on tolike godine, ne može da ne bude političkog upliva. Meni je to u celoj ovoj stvari strašno. Dakle, kako neki Srbi stalno daju neke druge Srbe, predaju strancima, prodaju ih, a ovi ni, da kažem, ni krivi ni dužni prema strancima, ni krivi ni dužni. Vidi, to je tehnologija, pa moramo da mi Srbi nikad nismo išli u koren nesreće svoje, nego sve posmatramo nekako što bi se reklo, bijemo zmiju po repu. Znači, to su ljudi koji su okupirali Kosovo, koji su okupirali Srbiju trenutno, koji ne prezaju čak i da uzmu naše manastire istorijske i šta ja znam. I mi to moramo da shvatimo da su to vrlo ozbiljne organizacije, vrlo ozbiljne metode, počev od mekog pritiska do najtvrđeg pritiska. Da. Tako da tu nema opuštanja sa njima. To su veliki mangupi. To što mi posmatramo tu, taj zapadni svet kroz nekakve fine filmove, serije, reportaže, tumačenja, promotera evropskih vrednosti, bankomate, to je druga priča, ali iza toga stoji mnogo, mnogo suza i mnogo, mnogo krvi. Aco, meni je to sad, kažem, eto, žao mi je Olivera Ivanovića, više mi je nego žao. Njegove i porodice, njegove na kraju kraja i supruge i ovog deteta malo. Ali poenta je u ovome, dakle, mi stalno predajemo neke Srbe, Olivera Ivanović je zaista uhapšen, ali je po mom dubokom uverenju predat, jer zapravo mislim da neko drži šapu nad svim tim stvarima i kaže ovoga možete, ovoga ne možete. Pa pazi, Oliver je bio, ako se sećaš, kandidat na izborima onim koji je organizovalo Kosovo, ono kad je bukvalno kad je sever Kosova ušao u parlamentarne izbore, odnosno ušao u sistem Kosova. Oliver je bio protiv kandidat Krstimiru Pantiću. Sećam se toga. Koga bi još išao na jedan, na kakvi god izbori. Onda Oliver Pantić kao ono, bude ono bucanje onih pločica, onih kako zovu one kutije i već listići, to se prosipa, ulazi žandarmerija, znači to se poništava se ti. Onda se menja Krstimir Pantić, dolazi drugi kandidat, Hamburgerđija, lokalni, Oliver ide u zatvor i naravno... Eno ga, Hamburgerđija... To, šta god Hamburgerđija i dalje gradonačelnik. Slušam neke priče, sad ja niti poznajem problematiku i ne bi nikada razgovarao o tome sam, dakle, sa slušalcima, da ne nekoga... Ova priča oko UNESCO, ulazak u UNESCO, čiji su manastiri, misliš da to ima... Vidi, ja sam kod tebe prvi put gostovao, ja mislim negde prošle godine, šta je danas, august? Zima bila. Bila sam... neka zima. Jeste. Kad smo pričali ono da će Kosovo tražiti stolicu u Ujedinjenim nacijama, kad sam ja rekao da Kosovo već ima stolicu preko Albanije, a da njima treba ulazak u UNESCO i te, da kažemo, pomoćne organizacije u Ujedinjenim nacijama. Njima, zašto treba UNESCO? S kojim treba da bi zaokružili tu kulturnu baštinu, da to bude kosovska kulturna baština, dotaraće oni pravoslavce iz Albanije da idu u Dečane, nije to problem. Idu, ja sam skoro bio u Pećkoj Patrijaši, bili su sveštenici iz Albanije, bio je otac Savo Janić sa njima, pošto on govori engleski jezik, pa je objašnjavao nešto o tim freskama, šta ja znam, ono, ali de facto oni će lagano da preuzmu sve te srpske svetinje ako bude kosovska kulturna baština, a ako uđu u UNICEF, ko će? Jer će oni biti ti koji će biti zaduženi za očuvanje, za restauraciju, za... Država njihova, ne... Da. Znači, jer kako se zove, UNESCO nije nevladina organizacija, to je
tu svaka predvori država delegira neki svoj... Da. Predvori Ujedinih nacija. Ti više tu nemaš šta da tražiš, ni kao država, a ni kao crkva. Recim, to kako je Eparhija Raška priroda koji je inače u krizi već 5 godina, 6. Kako ti tumačiš čitanje Patrijaršije? Patrijaršija je... Crkva je uvijek bila tvrda na dobrima. Crkva je, vidi... A sad od jedan put nije. Ja ne znam, nekako... ovo što se dešava, kako se crkva ponaša u poslednje vreme, ne bi da ovaj, kao pravoslavac da osuđujem, ali je meni mnogo čudno. Mnogo čudno. Ne samo u ovoj sferi. Da crkva toliko bude nezainteresovana za takvo propadanje korenito našeg naroda, pa i države, to je meni neobjašnjivo. Ne znam, ako se kaže da je crkva odvojena od politike, u redu, patrijarh ne mora da bude predsednik vlade, ali mora da crkva zna šta se uči u školama, da se u školama uči recimo u 6. razredu osnovne škole u udžbeniku istorije su Albanci i Iliri, istorija su Srednjaci Balkana, da smo mi došli pa je motali, ne znam, teritorije, pa sad, znači ti to kad imaš u udžbeniku, a da ja nikad nisam čuo neko zvanično reagovanje crkve. Mi kažemo, crkva treba da bude kao neka, šta znam, neka, pa čak ni nevladina organizacija, nego nešto sa strane, a recimo to u Grčkoj nije, to u Italiji nije, to u Albaniji nije. Ja sam skoro bio u Albaniji, voziš auto, ima onaj katolički Radio Marija, koji se sluša istovremeno u Italiji, ne znam, Španiji, to je ono, deo Radio Vatikana, i ti to slušaš na radio sasvim normalno, ti u Srbiji nemaš pravoslavni radio. Na javnoj frekvenciji možda ga imaš negde privatno, ima Radio Sveti Gore i Crne Gore, nešto što emituje, pa ne znam, radio, kako su ovo, Ljubve, da, nešto, ali to su sve, ovo ti je, kad ideš kolima pa tražiš stanice u Albaniji, u Italiji, u tim katoličkim zemljama ti je Radio Marija. Ako ideš kroz Albaniju, tako je poslopio Albaniju, mnogo dobro znam, ovo, imaš i muslimanski radio. Čak imaš i pravoslavne emisije na nekim, ali kod nas toga nema. Ni pravoslavnog, ni katoličkog, ni muslimanskog, barem ne ovako u javnim frekvencijama. Meni je to interesantno jer pretpostavljam da je plan taj, ba čitamo ljudi koji bolje znaju, da je plan da se preuzme imovina i crkvena. Imovina je, znajući... imovina su oni su imovinu uzeli. Mi smo imovinu, meni je to strašno bilo čudno 90. godina kada je bila, da kažem uslovno, srpska vlast, kada je Slobodan Milošević mogao da radi šta je hteo. Ne šta je hteo nešto, ali potpuno normalno da se vrati crkvi imovina. Da se manastiru Dečane vrate metosi koje je on imao praktično od Dečana i Peći do Velike Hoče i skoro do Prizrena. Da se arhanđelima vrati imovina, da se svim crkvama. Znači, to je vrlo bilo jednostavno uraditi. Ako su komunisti uzeli nacionalizovali, mogu da se denacionalizuje, da se vrati crkva i zemlja, sad bi se drugačije možda razgovaralo u Metohiji. Ovako, ti sad čekaš od vlasti iz Dečana da će da vrati Dečanima manastir, kako da neće, zemlju. Mislim, to je malo... Od toga nema ništa. Od toga nema ništa. Hteo sam te pita malo i oko ovih dnevnih stvari, gledam što se dešava po Srbiji. Čekaj, samo... Aha, kaže Mićo, Ameri postaje za glavnog sudiju opet svog čovjeka, Amerikanca, gde može normalan čovjek da očekuje neku pravdu? Interesantna stvar. Ako gledate angažovanje Ujedinjenih nacija na Kosovu od rata na ovamo, takozvani UNMIK, uvek je bio predsednik UNMIK-a ili već kako se zove taj prvi čovjek, neki, ne znam, Kušner, pa ne znam, onaj Hekerov danac, pa Štajner, pa... Ali je u svo to vreme drugi čovjek bio Amerikanac. Znači, svo to vreme uvek je bio Amerikanac. Nikad nije bio neko zakon, iz Portugala. Sada, ovaj zakon o suđenjima Kobajagi za ratne zločine UČK, odnosno Oslobodačke vojske Kosova, takozvane, isto je, u preambuli stoji da je Amerika pravednim ratom, to i to i to, ali da je neko činio zločine i u tom smislu, znači u preambuli stoji da je Amerika ta koja je to uradila, a ti majčin sin, ako si sudija, suprotstavi se Americi. I odmah znaš kako će biti to suđenje, o čemu će se suditi i tako dalje. Kaže, nadam se da je sve u redu, veliki pozdrav za Aleksandru i Milana, lepo se ponovo čuti, kaže Dida. Pa mene baš nije lepo čuti, lepo me videti. To je, da, vi nažalost, kad budete u televiziji, budete znati kako izvamo.
Nećete verovati, smo to mi. Skype, novi Skype nalog, snaga tačka naroda 2. 2 je broj. Za početak 2, pa ćemo i druga. Snaga naroda, snaga tačka naroda 2. Evo, tu su Dida, Mićo, Zdravko, Momir, Drago, Dušan, Rašo, Branko, Đorđe. A imali ste juče dobar program na snazi naroda 1. Juče prvi program, bio je program strašan. Bili su neki citati iz... Mnogo bilo smešno. To je super, to ko je teo nauči, nešto mi učinje mogo. Šta da nauči? To je bilo nabacaj neki citati iz Svetih otaca koje sam ja rekao čitao, ali to nije za nabacivanje. To su, znači, svaki taj citat je zasluživao diskusiju. A ono je samo nabacio da bi ličilo na vas, a da ne bude, znam, da su oni pustili sad nešto rock'n'roll, ne znam ovo, ne, nego oni pustili bukvalno nešto što je, što bi ličilo na Dveri, a nisu Dveri. Odnosno jesu. Vidiš, Toma Liković kaže neće da osnuje novu stranku. I kaže zavetovo se. Pa, ne znam u crkvi ko prošli put ili... Malo li je novu glavu. Pa dobro. Neće, kaže, on se zarekao, kaže svi neće. Kao što, jednako kao što se zarekao da u crkvi. Ono, pa šta će čuvi? Zaklio se, pobrati mi. Zaklio se bumbar u cveti u med. Da će na livari. Neće da osnuje, to bi baš... Ali teo sam se učlanim, ali neće. Da, u tu novu stranku. Nisam kako bi se zvao? Srpska naprednija stranka. Još naprednije od naprednije. Tako je. Kaže moj kolega bivši Vlada Đukanović nešto noćas upadao u lutriju. Ja da, pozdravi ga puno kad ga vidiš. Ja ono što kaže nismo se nikada zamerali. Šta upao merda? A što smegdao ili što nije nekako bežbao pa skoči? Došli noću da farbaju lutriju pošto inače poznato i kad zoveš majstore ti kreće kući. Nemoj da mi pomiješ majstore. I noću zato što se bolje vidi pod onim svetlom, znaš. Nekako pod onim veštačkim svetlom. Sad na snimku, a i majstori su obučeni u tonu. Majstori su i po 195. Znači, dosta plafoni. I slažu se sa mrklim mrakom, onako u crnim jaklama. Super. I ćele sijaju. Super. Vidio sam to, pa malo prokomentarišem, evo dnevnu štampu, kaže da nam sprema žuti bujke, tako ga zovu, Draga Bujošić. A koga zove tako? Kaže, naplatit će pretplatu i na automobile, odnosno radio aparate u automobilima, pa ne može, bujke, pa ne znam, nije dobio tako što je najbrži nego što ga neko postavio. Da, čunovata stvar kako to ide. U svakom slučaju, eto, da kažem da je zanimljivo. Raspad Dveri zbog žene. Raspad Dveri zbog žene. Jedan montiran članak u Alovu. Ma ne čitao bi latinicu, imaš nešto bre na srpskom? Po neko slovo znam iz latinice. Ma ne znam sva slova, ali ne čitam. Nego mnogo brzo idu slova i onda ne mogu pročitam. Malo se ja i plašim ovo kad su velika slova. Ne znam kako ti, ako vidim da su velika slova. Ovo sa Ciprosom je najžešće. To je blica, tako? Naravno. Kaže, Cipros priznaje Kosovo. Pazi, to je jedno, dva meseca već toliko. Čikaju tog Ciprasa, ja tog Ciprasa uopšte ne cenim, mislim da uopšte nije slučajno došao kako je došao, da su ga Nemci postavili direktno, ali nema veze. Ali toliko ga čikati, on će priznati Kosovo, će, čekaj, Cipras, ako je, kad bih ja bio na njegovom mjestu, rekao bih, zašto ste vi priznali Makedoniju? Što ne kažete, kao i mi, bivša Republika Makedonija i god. Bajram, Bajram Republika, a ne, a kažete Makedonija. Ako ćemo reciprocit. Ovo je interesantno, Cipras, ja od početka sam veoma skeptičan bio prema njemu i nikako nisam... Pa to očigama to hodim 2 i 2, 4. Međutim, ono što je interesantno, da Srbi uvijek polete na tako nešto. Čidonik je novi, Lenin novi. Kad krenu američki predsjednički izbori, ovde se u to gleda kao... Da, kao da je stvarno nešto neizvestno. Nešto neizvestno. Slavko kaže, pozdrav Snagašima i momcima u studiju, hvala ti, zemlja će moj. Ovo da Snagaša je dobro, a? Da, mi smo ti inače, nas dvojica, mogli ga krećemo noću. Ne pominje mi krećenje, molite. Kaže, cela frka ispala zato što meni nije odobreno povećanje plate na 2000 evra, Milenkoviću, to sam ja. E, sad kad sam izašio susred ponovno... To je 2%. Pa, šta sve čovjek mora trpiti za 2000 evra? 2%. Malo bolje pomisliš, i ovi tonci grni za 1000 evra. Uzeli ti 10%, ja ću 2%, znači... Poštovanje i podrška ekipi radija, kaže Miroslav, kad će slušalci dobiti informaciju šta se dešavao s radijom ovih dana? Dobit ćete, pa, za par dana ćemo znati tačno. Neću da špekulišem, prosto neću da... neću da uzmem ekskluzivu. Jeste. Nezainteresno, kada ne bojiš, ne bojiš, ne bojiš se ljuti što te nisam uključio, nego moramo pismeno ovako postavljamo pitanja.
nezainteresovanost crkve po pitanju Kosova je znak da je na snazi ekumenizam, a ekumenizam je zlo po pravoslavlju. Dobro, ne bi ja tako išao daleko. Nesposobnost je, ne mora bude ekumenizam, nesposobnost, kukavičluk, možda bude i nešto drugo. A u krajnjoj liniji to jeste ekumenizam, ali ne rade oni to baš što znaju, nego imaju neki lični interes. Kaže, raspad veri zbog žene, jer to muž uvatio ženu u federaciji pa razvalio vrata. Zmisli sad kad bi spojio vesti. Razvalio vrata, okrečio gajbu u 3 ujutru i zarekao se da nikad ponovo neće kreći. 3-4 vesti spojiš u jednu. Američko na kuća majstra. Kaže, dobro, o, su zati, e, Boki, drago mi da si ti ovde. Ovo mi je, ne, o, jedan dečko iz Makedonije, Bojan, koji je, ja, znam, je genije, mali ima kliker, sad čovje Bože, baš mnogo bistar momak. I lepo je čuti da još imate bistre deca, ono nekad se čovjek i zabrine kad gleda. Ne, ima ih mnogo, to bi se iznenadio, kad bi čovjek pustio njih da mogu nešto da kažu, iznenadio bi se prijatno. Ali ma ja vidim, bre, ova deca što mi šalju poruke, to su glavno vrlo bistri momci, znaš. Vidi, ja radim sa studentima, tako da ja ovako delujem mlađe nego što jesam, zato što radim sa studentima. I ovaj, imam, ali stvarno su deca pametna, bistra, ali jednostavno su uplašena latentno za svoju budućnost. Boga mi, kad sam ja u 53 zabrinuo za svoju budućnost, i to ne latentno. I to ne latentno, nego direktno. Da, ovaj, ovo je interesantna stvar, ne znam da si obratio pažnju. Ovi islamisti odsekoše glavu ovom Hrvatu, mučeniku tamo. Ovaj, i šta je rekao Zoran Milanović? Kaže, Hrvatska neće ići u borbu protiv ISIS. Pa dobro, neće šta da im radi. Pa ne, ali vidiš, ne trzaju na... Fotografija bila njegova, nešto, tog dečka jadnoga koga su ovi ubili tamo, oni su dali na svojim medijima u nekoj majici, slagaću te šta je pio, tipa Oluja, znaš, kao da je on neki... Mislim, žao mi dečka što je tako završio, ali sva ta politizacija tuđe nesreće, pogotovo takvih momaka, je strašna. A šta bi radio? Šta drugo Milanović da izjavi? Šta drugo Kolinda da izjavi? Ne, ali ne padim na pamet da sad šalju Hrvate negde da ginu zbog ovoga, za razliku od nas. Mi ćemo, što bi oni išli. Da. Nismo hteli da se borimo za sebe, a sad ćemo da ginemo. Pazi, ti imaš, po rezoluciji, mi na Kosovu o tome često pričamo, ti po rezoluciji 24 imaš do 1000 vojnika da dovedeš dole ili već, kako će se oni zvati, moćni čuvari, nije bitno, vatrogasci. Kreće, moleri mogu da se imaš zove. To, znači, međunarodno ti je dozvoljeno to. I ti nećeš da šalješ te ljude gde treba da ih šalješ, ali ih šalješ u Čad ili negde. Ne znam, nisam... Idemo da to... ubijamo neku sirotinju po svojom. Ma ne možeš da ih ubijaš, ali što ćeš tamo, šta ćeš tamo? Pa kad odeš, moraš da ih ubijaš. Pa moraš da ih ubijaš. Dovedu te u situaciju da moraš da ih ubijaš. Nisu oni ni vrane baš toliko. Sonja te pozdravlja, tvoja zemljakinja, kaže, aha, hvala Bogu, opet vas ima, živim i bili, pozdrav za mog brata sa Kosova. Hvala. Lepo, Sonja, nisam ti do sad primetio, čutala si, ono, u tišini si slušala, nisam ti zapamtio ime. Bojan kaže, je to Milan Milenković, jeste, Bog ali i jasa. Ali dva znaka pitanja. Dva znaka pitanja. Danas moraš sumnjaš u sve, što kaže ovaj u ovakvom ništa nije onako kao što izgleda. Pin kod. Da. Ko je to Bahsus prvi uplatio pomoć nazi naroda da je izmalerisao vaš rad? Ej, da nisam to ja, kaže, ne znači. Nije prvi, ti drugi. Kaže, drago, a uvidi novo ime snage naroda na latinici. Je li moguće to? Brazilu, tako smo brzo radili da nismo ni obraćali pažnju na sve te stvari. Ništa, uradili ništa, smo ništa, za 5 minuta da bi imali uopšte ovo. To, brate, pozdrav za tebe ekipu, kaže Boris, molio bi te da pozdraviš Dverjane iz Zaječara od Miljana Legionara, naravno pozdrav tebi i gostu. Evo, dobili su pozdrav. Aha. Zoran kaže, ovaj Hrvat bi se naživeo da je Vučić komandant ISIL-a. Odložio bi odsecanje glave za 2016. 17. 18. Ali je kraj 2017. Da, to. Kaže, Mićo Milače, sugestija, više puta ponavljaju novu adresu za Skype, da je čuju ljudi da se uključuju takve emisije. Snaga.naroda2. Ovo dva je broj, dakle ne reč. Snaga.naroda2. Tako ćete nas naći. Kaže, Skype si li to ti, pita deprimirani srpski Rodoljub. Skype ovde... Ne. Orle, Sokole, znači kako ide, evo ga i Peca, dobro mi došao, Peco. Sad ljudi ne veruju da sam to ja, znaš, pitam da, ja. Da, tu ne ličaš mi kao, nisi mi kao prošli put, nekako si bilo evo, deprimiran. Pa, da si to kakva pitanja postavljaju za proveru, jedan me pita radi provere kako se zove moja žena. Vidi, meni je jasno da ja nisam to ja. Znaš, a stvarno čovjek počinje tako paranoično se ponaša, znaš, to normalno, mislim, ja bi tako rezonovao.
Kaže, Moler i koga bre oni farbaju. Ja se juče Parolića ponašao kad sam slušao vaš program, bio mi ovako... E, sad pričamo o tome, malo čas pričamo o tome, a čuju ovi iza stakla. Ovaj, kako je uobičajeno se kreći noću, to je stari srpski narodni običaj po cijeli... Merdevine, kreći, majstori, da. Kombi, sve to dolazi. Ko je luda kreći po danu, mislim, ja nikad nisam čuo za tako pa, nešto. Po 36 stepeni, šta ti je? Da, bome, Skype si to ti opet pita, jeste Skype ovde. E, ja mislim da svakog 4. Augusta, e, nemoj živ ti ja, nemoj to mi te poruke te puštaš. Te poruke... Dobro, Vlado, dobro mi došao. Onda, Ljup Pav. Dobro mi ti došao, nisam te ranije primećio. Kaže, Boki, dobro je da ste vi, da ne živim u zabludi. Ja mislio, otku znate da smo mi? Ja sam mislio živi u Kumanovu, a nisam to ali da je živi, sad znam. E, Milane, jesi ti prošao kroz Palire? Da, toplog zeca. Da, to je normalno, ništa nisi uradio. Mršala ti biografija bez toplog pa, zeca. Te kad kaže... E, jesu li hakiri preuzeli donacije ili samo streamove? Ja nisam bio tu, jesi ti dobio loto, ono, 21. Pa da sam ga dobio, ne bi do mene došao. Pa drug ti pre... Jesi čuo onaj vic kao manijak, kaže, naprskao otrov na novac namenjen bolesnoj deci, kaže, razbolio se jedan ministar, dva poslanika, kada deci nije bilo ništa. Evo ga i Ciko dolazi, dobro mi došao, Burazir. Peđa, i ti dobro došao. Evo baš se radim, evo ga i Milija, pa neću stići ništa drugo radim, da sam ovo. Anči, moja drugarica, dobro došla. Kaže, nije Skype ovde. Skype ovde, ovde je Skype. Nije ovo Skype. Dobro. Ovaj, e, gledam ove naslove, znaš, pa ne mogu da... E, pazi, ovde je Hrvat kome ocecaju glavu, a dole ispod toga Ana Bekuta rasplakala ženu Darka Šarića. Pazi kako to raspamećuje. Nekad je to bilo, znaš, prva strana, ti to... Druga strana, Kardelji, ovi, treća strana, međunarodna, razumiješ, ovo znao si gdje šta gledaš, a ovo sve vidiš na prvoj strani, e, da li su Bakir, e, jesi gledao ovo dan sećanja zajednički? Da. Gde će oni koji su plani i koji su klali zajedno da njihovo potomstvo žali i ovo, mnogo inteligentna ideja. Pa ne znam kako će to da se projavi. Hvala, Bosnjacima i Hrvatima što to nisu prihvatili. I Šiptari. Oni su kao, može, kako da ne, to je lepa ideja, samo da Srbija prizna da je pobila, da je izvršila genocid, da je ostavljena, samo toliko. Pa, što, pa to ti traži Evropska unija, Brisel to traži isto. To što nema razlike. Oni ljudi samo govore. Da. Srbija će ući u Evropsku, nema problema, ali da, prizna Kosovo, da potpiše, da postavlja ambasadore, da ovo da. To je sve, ne ti istočim 3 kila krvi, pa može to, ono, zna, može dan sećanja, ali da, pa to, ono, može smrt, ali prvo malo džiđi, ko ono vicu što ide. Pa je, pa zato što se zamaramo s tim, što ne znam što se mi zamaramo s tim stvarima. Ja ovo stalno raskrinkam, ovo nisu bitne stvari, nego pokušam da izvrnem ruglu sve te stvari, da pokažem do koje mere je to budalašte. Pazi, ili ono, molim te lepo, ja nisam bio tada u Srbiji, kada je bio sam u inostranstvu nešto, kad sam čitao 5. augusta, ovaj, kad išao iz Surdulice, odnosno Vlasotinca za Crnu Travu, pa stao u 12 da stoji mirno minut. Pazi, to je meni, nije to što je on stajao mirno. Što on, znači, zna da to treba da uradi, ali da ne bude baš u Beogradu, da ne bude baš gde treba, da ne bude u crkvi, da ne bude baš sada, nego da bude tamo negde u nekoj šumi. To dobre fore. Kaže, dobro dođo, kaže Goran. Da, bolje se nađo smo. Da. E, Stojan kaže, ova dva dana je Milenković išao u informativni razgovor. Informisno se. Kaže, Cviko, pozdrav i vama i gostu, drago me da ste se vratili nazad. Cviko, bit ćemo sa vama i sad, i za nedelju, i za dve, i za mesec, što kaže, samo smrt može da spreči. E, pita Jacu, Mićo kaže, ko je taj Pametnjaković koji je postavio pitanje stipendiranja studenta na naše braće Srba iz Crne Gore koji se nalaze na školovanju u Beogradu? Gde baš sad nađe? E, da, zaista je dobro pitanje. Sve te inicijativa, nisu to, tu ništa nije, ja ne znam da je išta bilo, ili sećaš ti nečega spontanog? Od vremena Tita, Miloševića, ništa spontano nije bilo. I ovo nije spontano. Ovo neko montira sad ovu priču da zabode klin. Znaš, u ovom trenutku, pa sad će crnogorski mediji da kažu vidi šta nam rade. To kod je Milo naručio priču, tako izgleda. Znaš, jednostavno, ja se slažem sa time da ne može svako, da ne može... To, ja sam se toliko bio, kad je Crna Gora počela ono, da se agresivno ponaša prema Srbiji pred referendum, tako nema veze, nek se ocepe, ali istoga dana vize i za mog brata Ostrica i za ono, pa ako ga ja pozovem, da. Mu garantujem dođe, ako ne, ne. Ja sam toliko bio ekstreman. Ali ovo je sada u ovom trenutku potpuno nepotrebno. Vidi,
da li to treba ili ne treba, ja to, ja ne znam kako se oni finansiraju, ali stvarno, da ja plaćam školovanje mom detetu, da ne može uđe na budžet, a da uđe na budžet neko dete iz Bijelog Polja ili iz Cetinja, boga mi, ja mislim, mi baš sve jedno. Ja lično mislim... A sad mislim, da mi zabraniti studiranje u Srbiji, pa studirali su ovde i Arapi. Pa. E, ja lično mislim da svako srpsko dete, kažem srpsko dete, srpsko dete, neka je iz Foče, neka je iz Cetinja, neka je iz Beraža. Mora da ima jednaku šansu, a ne i obavezu da upiše fakultet ovde. Znači, ako je bio dobar đak, uopšte ne interesuje iz Foče ili je... Kao što Šiptar upiše iz Preševa u Prištini, uopšte nije važno. Pre nego ova iz... Ali ono dete čiji su roditelji... Drugi je problem, Milane, ovde. Što ti imaš čovjeka koji završi fakultet. Recimo, ja sad imam 22 godine, 3, završio sam fakultet pravni u Beogradu i ja idem radim u Crnu Goru. Ja onda, da bih radio u Crnoj Gori, moram da pljujem po Srbiji više nego neko koji je studirao u Berlinu. Razumeš, o tome, to je taj problem naš, što mi ne znamo šta školujemo, koga školujemo i šta taj nama posle proizvodi. Ja neću sad reći ime jednog mog kolege koji je radio na našem univerzitetu, mislim da više ne radi, koji je u vreme kampanje za nezavisnu Crnu Goru po Crnoj Gori ršum pravio. A primao je platu u Mitrovici kao ja. Imam čoveka koji takođe radi na jednom fakultetu našeg univerziteta, koji sad osnuje neku tamo crnogorsku manjinsku partiju već u Crnoj Gori, na Kosovu, ne znam šta, direktno radi protiv, prima da, jasno, platu, jasno, jasno, ali radi protiv. E, to je ono što mi nemamo, taj mehanizam da ovaj, filtriranje, što drugi imaju. Drugi imaju, pa ja se sećam 70. godina, 80. godina su Šiptari išli da doktoriraju u Zagreb. U Zagrebu su dobijali diplome za 2 minuta, ali s tim da ne mogu da rade u Hrvatskoj. Znači, Hrvatska je imala taj mehanizam. Ide u Srbiju pa radi. Ajte vi u Srbiju, ajte na Kosovo, terajte vi Srbe, ali u Hrvatskoj ne možete da radite. Ne znam, ja mislim, Crna Gora je mala... To je sa crnogorskim studentima problem. Žao mi je te dece, to su, na kraju kraja ne mogu sada da kažem, to su moji rođaci, to su... Crna Gora je mala. 5 ljudi je pitaš, značiš iz koje je taj kuće. Nije to... 5 je mnogo. Kaže, Vlada, dobro mi došao, Vlado. Aha, dobro. Branko kaže, je li ovo pravi Skype snage? U ovom trenutku Branko jeste. U nekom drugom, ovo će dugo biti naš. E, šta kažete na to što Đuka kreće državnu lutriju u ponoć? Priča smo već... Ali nerdevine ima, tako da neće da padne, ima da se popne, ima da siđe, ne mora da skače. Pomaže Bog, braćo, dobro došli nazad, kaže Branko, moj drugar. O, meni svi drugari, toliko sam ljudi upoznao. Majke moje, toliko sam ljudi upoznao baveći sa ovim poslom, to sam stotine meri. Posumnjaš u sebe. Da. Branko, dobro ti nama došao opet. Rodoljub kaže, ne možemo da znamo kako će ta deca iz Crne Gore koja studiraju ovde sutra da se deklarišu. Milo je bio vatreni Srbin početkom 90-ih. Znamo, odlično. Kogod je živo u Crnoj Gori, bio u Crnoj Gori, tačno zna ko kako misli. Tako da slobodno. To je vrlo lako. To ti kaže, neformalno, to može se provjeriti za 2 sata. Zete u Vasojeviće. Pitaš jednog drugog, on ne već zna nekog, to nema. Kaže, pozdrav iz Šida, drago mi je što smo ponovo zajedno, Zoran. Zorane, dobro, ti nama došao i... Kaže, Slavica, pozdrav Milane, jel prežive ste svaka čast? Nije, ja se sad javljam iz večnih lovišta, nisam preživio. Ne, ovo je baš večne, privremena lovišta. Privremena lovišta. E, bio sam u lovištu. Večna lovišta sa fusnotom. Sviste mi nešto, pa ovo što, ti išao na letonje, ovo, voucher i ovo? Mjaučer. Sjuzo, jesu? Voucher ili mjaučer, ja sam išao na mjaučer. Jesi li? Jesam. Ja nisam, zezam se. Ne bi uzao njih litar krvi da mi daju, a ne voucher. Zašto? Da poslušaš premijera, Očinski ti dao savjet, ideš tamo po Drini da letuš. A pa ne mogu ja da pričam ovu priču da izvijem od njih pare. To e, a ovo ti kažem propo ovoga lovišta. Ja to preko to sam snimati. Ima neki, to je najvizavi. Ima neki, kako se zove, lovište, nije Karađođe, nego na drugo, Morović. Aha. Bio ja skoro tamo, čovjek. Morović, lovište ima, to je neverovatno lepa priroda. Čuo sam za to, nisam bio nikad. Nisi bio? Pa, ne. Pa to je sramota. Znači, to je na autoputu, na nekih 500 metara od ulaza kad uđeš iz Hrvatske. Na 500 metara se skreće sa autoputa, ideš kroz šumicu, neku stazicu i odjedan put ti pukne pogled divne šume, livade, bungalovi, restorani. Žive duše tamo nema. Nema table da te skrene tamo. Pazi, milioni turista tu da prođu. Ne brini, ko ja treba ušo, tamo da dođe, znam da je to i da se to čuva za nekoga. Za to je jasno. Ali kažem, kako je moguće da to
do te mere budemo devastirani. Da. Ne znam, ja jesam bio u jednom lovačkom društvu, ali pacifističkom lovačkom društvu, znaš. Pa i ovo. Mi bez pušaka odemo, prigradimo se zecu, ono bu, uplašimo ga. Ja sam išao sad sa kašikom, na gulaš ovaj srnić. Da. Evo, vas, eto nas, eto nama rata sa Turcima. Kaže, ali nemamo hrast. Ali hrast nam je potopljen. Kaže, Stojan kaže, a nije loše bagremove direktno potopiti u kuhani firme za tri puta pre nego što ih umočiš u bitumin. To je bilo, to je pitanje, to je bilo pre 3-4 meseca isto bagremove su priču. Ne lomite i bagre. Kaže, znanje i manje. Zašto bi država finansirala bilo čije obrazovanje bez garancije da će to što su naučili primeniti na dobrobit te iste države? Da, da. Da, da. A zašto, recimo, država ne sklopi ugovor sa, recimo, decom iz matematičke gimnazije koji listom svi idu, znači Amerika dobije džabe našeg genijalca, da, ona, a recimo fudbalski menadžer mora platiti ima, za... ima ugovor sa svojim fudbalerom. Ako država nema ugovor sa đacima matematičke, ne, nešto mnogo, ali da se zna da su oni naši, pa kad treba nešto da imamo i mi neke koriste. Znači, kako je bilo po vojnim školama u mojoj mladosti? Ne znam, ti si mora da u vojnim školama da vratiš sve pare ako nema zezanja. A ne, ne, ne samo vraćanju para. To je, to je renome, to je nešto za državu veliko. Ti imaš svog, pa ih okupiš. To se zove sada, alumni se to zove. Ono, svi oni koji su završili, recimo, univerzitet u, ne znam, Mrčevcima, u nazivu 20 godina, to su sve alumni, odnosno to su sve stručnjaci poreklom odatle. Znači, rođeni su intelektualno na tom i tom univerzitetu. I ovaj, to postoji svuda sada. Kako bi nemao taj alumni, to ovaj, na jedan matematički... Imamo aluminate. Aluminijum. Šta se to gleda? Ovo je složena priča ta oko školovanja. Ljudi misle da postoje jednostavna rešenja. Ti prvo ne znaš, jesi ti čuo da mi ne da samo puštamo svoje stručnjake napolje, nego da smo ispustili jednog sirijskog stručnjaka vrhunskog ortopeda, da smo ispustili prošao kroz Srbiju, sad operiše u Americi. Strašno. Osim što operiše po džepovima tamo. Pa vidi, to u zdravstvu je kriza. Recimo u Nemačkoj, nemački lekar neće da radi u Nemačkoj, zato naši imaju mnogo prostora, sad naši lekari idu u Nemačku, jer Nemci neće da rade u Nemačkoj, su male plate. Lekari. Oni radije idu, recimo, u, ne znam, Bahrein ili tako, u te zemlje gde su basnoslovno velike mesečne plate, a u Nemačkoj nema lekara. Ovdje će doći krajem 2017. Da, krajem, mora krajem da dođe. Ne sam na početku nikako. Nikako, da je problem, krajem 2017. Ako do tad ne dođe, onda krajem 2018. Ne bre, ja ti nisam čestitao, dobit ćete povećanje plata ponovo, ja ti ne čestitam. Koliko? 2%. 1%. Dobro. 1% na ništa je opet... Znači, uzmeti 10, vratiti 1, i... To se računa da je to 11. To se računa, da. To je tačno tako. Dobro. Pozdrav Milane, svaka čast i Alo Vera na povratku, Nikola kaže, hvala. Evo je Alo Vera na povratku. Ponavljam, zadnji komentar Snage naroda od juče. A ako mislite da nije za jedno čitanje, nemojte ga čitati uživo. Kogod je, dobro, neću čitam uživo. Dobro, to je već kletva. To je već kletva, mislim, ako si. Mićo kaže, znamo mi da Sagornik vuče korene sa Kosova i Metohije. Još uvek ima korene. A šta Aca veli na ekspanziju kosovskih kadrova sa sve strane, Tabaković, Odalović, Radenković, neki Stdević. Ne, Stević, to nije Stdević, nego Stević. E, pa neobično primjer Stdević, to nisam čuo. Ne, ne, D. Radenković, ali dobro, malo je čovjek. Šta kažu za te kadrove? To su kadrovi, biti kadar, stići, uteći. Strašno. Oni su samo 20 godina pre ove dece shvatili da je u partiji rešenje. Znaš, oni su odlični. Pa ne, vidi, mi smo uvek imali ovde takve. Nisu oni pioniri baš. Nisu, ne, oni meni su... Meni je žao neki koji, s ovog spiska koji su baš prijatelji, ali... Kaže, zašto otišu ovo rade Oliveru Ivanoviću, pita Rodoljub, on je baš bio za prihvatanje realnosti. E, zaista je pitanje... E, to je misterija. Nije on bio sad neki radikalni Srbin, pa... Da ti kažem nešto, meni pričaju koji su bili na suđenju. Na suđenju to je od prilike ono Monty Python, alo, ono, to su čovjek pričao ovaj nešto tipa ono kao kad su me streljali, kako rekao, kad su me streljali, ja sam pogledao, prebrojao, i to, on je prebrojao nakon streljanja. Znači, da. Mogu da zamislim, ja sam slušao. A ovaj je kada je video da je udarao nekoga sekirom, pa kad je ovaj, pitao gde je držao sekiru, pa kaže nosio na ramenu sekiru. Pa udario, pa kaže nije. Pa... Sad, nošenje sekire je dokaz, jel da? Tako da tu, mislim, stvarno je smešno. Stvarno je smešno.
Ali dobro, ima... Mislim, smešno nama, smešno ja nama, nije smešno njemu što je u zatvoru. Ali... Ja se stalno pričam slušalcima da vinost i nevinost pred zapadnim sudima, dakle krivica i nevinost, ne zavise od počinjenog dela, nego od tvog položaja u lancu ishrane. I da, da je to... Znači, ma da, to... Da li je gost čitao ovu vest? Ja, sad ja treba pitan da li je čitao tu vest, a ne znam ni koja je vest. Moram da idem tamo da otvaram tu adresu, da im da li je gost čitao vest, pa da ga saslušam, pa da vidim šta kaže na tu vest. Čekaj, vidimo o kojoj se vesti radi. Ja to sad sam ja šokirat. Prvi na udaru ministarstva prosvete nastavnici sa Kosovima. Ne, prvi su bili ovi policajci, pa onda su bili... Bilo je pre nas. Čekaj, možda jesi ti budeš profesor nezavisne države Kosova? Naravno, ako mi prihvate diplomu. Neće oni da prihvate naše diplome, prihvataju samo diplome pre 99. Vidi bogati. Mislim pre 99. Ako si recimo doktorirao nakon 99. onda ti ne priznaje diplomu. Ili magistrirao, šta je. Evo, Drago nas skori iz Kanade kaže što se desilo eksploziv na satelitu, pa je zato naš program prekinut. Gledao se. Mogu. Kaže, Boki, pozdrav, dobro da je sređena stvar oko streamova. Kako bude rasla popularnost, očekujte sve češće napade, znamo koliko ima onih kojima ne odgovara istina. Što se tiče studenata iz Crne Gore, meni je drugarica pričala da kada je bila u studenjaku i kad se odvojila CG i postala nezavisna, ti montenegrinski studenti su prevrnuli dom koliko su slavili. Znači, nemam ništa protiv da Srbi iz Crne Gore mogu dobiti budžet i studirati ovde, ali malo čiji budžet? Ali čiji budžet? Ne, nije problem da studiraju ovde, ali čiji budžet? O čijem trošku? To je uvek pitanje. Što kaže, u kafani je pitanje, kamo li za studiraju. Znači, neka oni studiraju, to je, studirali su i Iračani nekad, i Libijci, ali su, plaćaju ih je Gaddafi, da. I ovaj, kako se zvao, Husein. Evo, došao nam Bilja i došao nam Aleksandar. Napuni se za čas. Dakle, snaga tačka naroda 2. Dva je cifra, nije reč. Znači, snaga tačka naroda 2, to je naš Skype. Sada, kako tumačiš ove, posmataš malo ove azilante, danima čivijamo, da raščivijamo, kako su to oni krenuli u Evropsku uniju preko Bugarske? Preko Evropske unije. Da. To je vrlo interesantan put u Evropsku uniju. Znači, Evropske unije da, preko najbogatije zemlje u Evropi, Grčku, Srbije. Grčka koja je, ajde, Bugarska, to je ovaj, ali Grčka je u Šengenu. Čovjek su ladno mogli da kupe avionsku kartu, sednu avionu u Nemačku. Nema više pašarke kod tvoje, tu gde su došli, tu su. Ovaj došli u Bugarsku i opet kod nas. A što ne ostaše makar u Grčkoj, pa da oni prave kampove? A naši kažu, oni su pošli preko Bugarske i Grčke u Evropsku uniju. Potpuno, ja, vidi, ti znaš da se ja kričem Evropske unije velike. Ja poštujem te zemlje i znam koliko su moćne i koliko su velike, na kraju koliko su lepe. To je Francuska, Italija, Nemačka, ne znam, to su lepe ja šta, zemlje. Nema tu... Ja, nema tu ni podaštavanja. Ali da nas tako driluju da je Evropska unija jedna te ista država, nešto tipa kao ušao si u Kruševac, pa si prešao u Kraljevo, to ti kao iz Nemačke u Poljsku. Pa nije baš tako. Postoje nemački zakoni, postoje poljski zakoni. Ti nemaš uvidljivu carinu da prođeš, da te, znaš, stojiš u redu, da pokazuješ pasoš. Ali, boga mi, da imaš kontrolu, pogotovo preko ovih čipova i ovih vrlo sofisticiranih elektronskih... Čudo čega zarađujemo od azilanata, da to super za našu priču. Ja, to sam isto... Sad ćemo imati azilanski turizam. To je turizam, da. A šta je bilo s ovih 400.000? Ovaj moj zemljak je rekao nešto, Momo Stojanović, da će bude 400.000 Evropska unija da financira grad za izbjeglice. U stvari izbjeglice, usno rečeno, ja sam gledao po gradu, to nisu ošto izbjeglice, to su momci među 20-30 godina, to nisu to ljudi koji izbjegnu sa porodicama kao što sam ja, 99. godine, nego su to ljudi koji su... Solisti, solisti. I znaš šta radili? Znaš kako to ide? On dođe, na primjer, sad meni je čovjek, prijatelj moj iz Istanbula, skoro bio, kaže da ih sada ima između Istanbula i Jedrena, to je nekih 120-130 km, 150 km recimo, oko 3 miliona. Razno raznih. Sirija, tamo ih ima, čekaju. A onda oni dođu. Ako nekad odeš posle 12 sati u bilo koju poštu u Beogradu, banku ili gde onaj Western Union, ona žuta, žuto-crne, ona, onda ti dođeš u Srbiju sa nekih 50-ak evra u džepu. Onda odeš u prvu banku i podigneš, dobiješ preko Western Uniona otprilike. Onda ja tu sad nešto kontam. Naprimjer, ja sam azilant, hoću da bežim u Siriju.
ti si i, ne znam, nas 50 je ovaj, u istoj ekipi, a ti si nam kao neki kapo koji sedi u Beogradu. Da. I ti nam daš pare da mi možemo da dođe granice da preskoča u Siriju. Onda se mi tebi javimo. I ti pošalješ, da smo prešli tamo, i ti pošalješ preko Best Westerna, Western Uniona, pošalješ nam 1000 evra svakome od nas. Znači, 50.000 evra imaš ti koje, za koje si zadužen od nekoga da uplatiš nama 50-orici. I nas 50-orica tog dana pokupimo pare sa šaltera u nekoj banci i mi krećemo se po Beogradu s parama. I takvih ima mnogo. Sad, odakle su te pare? Da li ti ljudi šalju te pare iz Turske? To je lako proverljivo. Nije to ako neko hoće. Ako neko hoće. Tako da to je vrlo lepo dirigovana akcija, vrlo lepo organizovana. Ti ljudi zaista, ja sam ih sretao, imaju pare. Oni imaju problem da plate u maksi u evrima. Znači, mora da idu da razmene pare da bi platili u našoj prodavnici. A da imaju para u evrima, imaju. To sam ja primetio. Dobiju para. Neko im to šalje, ali oni dođu bez para u Srbiju. To definitivno. Oni spavaju u parku. Majke mi moje, ja sam... Azilant moram. Teško mi je. I on uđe ovde i onda prespava u parku pored ženske stanice, ode preko puta u poštu na Western Union, ali uglavnom idu grupno, pošto se plaše da ih ovi naši ne pokradu kad podignu pare. Evo, kaže Marko, 4 miliona, ti kažeš 3 miliona, kaže 4... Ne, 3 miliona, 3 miliona između Jedrena i Istanbula. Oni zapravo... Eto, da li oni hoće da dođu baš u Srbiju, da li hoće da dođu, ne znam, u Rumuniju ili Moldaviju? Oni mogu da odu Moldaviju. Iz Jedrena, mogu da odu u Bugarsku, Grčku ili Rumuniju. Pa Jedrene je do Grčke granice 3 km. A i Bugarska nije daleko. To je tu. A i mi nismo daleko. Ali mi nismo u Evropskoj uniji. Znači, logično bi bilo, ako je ušao u Grčku, da onda sede na avion, da ode u Švedsku. Čekaj, Raco, pa je tebi normalno da ti nešto bežiš sad odavde, tražiš azil u Bangladešu? Što ga ne bi tražio nekoj bogatije zemlji, bre? Pa nema logike da ideš tamo da je guguzijanija. Ni sama ne može jede ti kod njih, ali, nema logike. Pazi, on je došao iz Evropske unije kod mene. A ja treba sad da mi Mađar diže ogradu, da on ide od mene tamo, pa što oni... To pitanje emigranata je stvarno interesantno. Da li da nam šalje visoku podignut prst, u ovom slučaju palac. Dobre. Mićo kaže, Deder Milanče, vidim da vas Aleksandra zivka na kafe pauzu, pa ide u dovoljitoj želji, a mi imamo dušu za vas. Imaju i kamera ovde. Počne program u 3:10, kada će pauza? Pitao neko, kaže, čekaj, ko je to pitao, pošto stalno ovo vrtim, pa ne znam ko je pitao, dobro je pitanje bilo kao za krećenje ovo, kaže. Nemoj mi krećenje. Ajde, Merdevine, kaže, šta će im koferi? Pa zar nikad nisi nosio kreć u koferima? Svaki normalan moler mora da ima kofer. I u njemu nosi kreć. Naravno, i mistriju. To je najnormalnije, ja isto, u kofer pa kreć. Evo sad meni puna kuća molera, svi nose kofer. Kaže, najlogičniji put za azilante je bio Turska, Grčka, Bugarska, Rumunija i gdje god hoće. Nikako mi je jasno. Najlogičniji put je Grčka, avion, Švedska. Najkraći put. Da uopšte ne lupa glavu. Da ne ide preko Rumunije. Kaže, dobro, došli nazad, ovakve stvari će samo jačati još više, kaže Neša. Nema pojma koliko po razoru. Evo, jasno već jaču. Evo ga, Deki, zdravo Deki, naš drugi iz Holandije. Ponavljam ova imena da znate da je prava adresa, da nije. Biljana nam šalje osmeh. Smajli. Smajli, pa no, valjda smo nečim i zaslužili. Znaš, sad kad ovako razmišljam, verovatno smo da. Osim da stvarno odemo da trgnemo pa skuli kafu. Nešto ladno. Ko će, bre, ti skuva kafu, bre? To, šta ako ladno? Ja skuvam, ako ne, niko neće. Ajde, ne, ako... Bo ladno. Pa da, idem sad opet moje krpe. Jel ti idemo? Da, opere moje krpe za sudove i ovo, i pauza, i tako. I merdevi. Idemo. Pusti neku muziku ili neku poučnu priču. Vraćamo se u Dnev Srbije. Moj vaš današnji gost je Aca Đikić. Imamo još neki pola sata. Posle toga, biblijskim rečnikom rečeno, posle mene dolazi onaj kome nisam vredan obuću zavezati, Dragana Kukrić. Posle tebe potop. Pazi kako učim. Rešio ja da naučim. Pa ti juče si cijel dan slušao? Pa može čovjek nauči. Ono, da li će Kain ubiti Avelja, slušajte u sledećem. Sledeće epizode će biti razrešenje. Pozdrav iz Pariza, gostu ekipi iz Nagašiva, dobro se čujete. Mali Pariz ili veliki Pariz? To iz malog Pariza ili iz velikog Pariza?
Ono kod Požareca. Kod malog Požareca veliki. Kaže, aha, dobro. Dejan kaže, dobro mi došlo Milane, znaš da ste mi nedostajali. Čim su vas tako žestoko napali, znači da ste na dobrom putu, svaka čast i samo napred. Koliko puta smo bili na dobrom putu? Pa, pa smo i dalje na dobrom putu. Da, a dobro, ja sam žilav. Na evropskom putu. Ja na evropskom dobrom putu. Žilavi i neće to tako jednostavno proći. Znači, ne, tebe bez sekira ništa. Mi. Ja, internet je čudo. Uvek možda jedan dan da proradiš opet. Ni tebe to. Samo sekira pomaže. Ne znam. Možda, verovatno. Nismo probali još. Ja sam siguran. Ne, pa, kod nas ima kažu... Ima ispod, možda. Znaš kako kod nas kažu, ko od straha umre, za dušu mu se... Zna se šta se radi, da. Milanče, mene lično plaši nakana zapada, kaže Mićo, da sve bitne od najvećeg značaja za narodne odluke ne budu donete referendumom, kao i tako dalje, i tako dalje. A referendum kao ne znaju da nameste. Videli smo primjer Škotske. Da je njima referendum, sad bolje. Sad da pitaš ljude koliko je protiv NATO pakta, 80%. Sigurno. Sutra referendum 80% za. Ako je normalan za tako već. Ja mislim, znaš kako kaže Čečil, vlasti suviš ozbiljna stvar da bi se prepustila narodu i demokratija. Da. Nema tu ničeg novog. To je tako. A onda se krečenje je stvarno dobro. Ne pominji mi krečenje. Prvo ti ja si renovirao krečenje, sad, kupatilo, renoviraš. Da sam znao, ja bi to noću radio. Pa treba pozoveš Vladu. Pa, viš da ima ekipu za... A tu mi je blizu, nisam znao. Nisam komšija. Da se razume. To tako mora da bude. Mislim, ono, svašta čovjek ima da vidi i da pročita. Ovaj... A gledam, ipak bolje vidiš. E, jesi naučio, to ključno pitanje za moje slušalce, jesi naučio čitaš vesti? Da. To uopšte nije, znaš, onako, kad čitaš laički, ono, možeš gadno se opečeš, nego moraš da znaš kako se čitaju vesti. Kad čitaš laički, to ti je kao nekad, kad smo kupili u Krštenicu, ona je u reka i ona, znači, posvetiš se tome i lažu te i ti se zaboljaš i to. A kad stvarno čitaš vesti, onda je to ipak jedna... jedan poseban način kretanja kroz medije. Kroz jer misliš da bi bilo bliže istini kad bi se obrnuto vesti čitale? Znači, kada on kaže, uradit ćemo to i to, nećemo uraditi to i to. Ne, bi bilo bliže istini. Pravi se, čak i to nije stereotip. Nema pravila, to nije, ali... Ali treba biti ovako vrlo, vrlo fleksibilan. Nešto od napred, nešto od pozadije, nešto ovako, nešto ovako i dođeš do svoje istine. Kao što, recimo, ako hoćeš da se obavestiš, onda ideš na raznorazne sajtove, naravno ne kupuješ novine, ovaj, i imaš lepe izvore informacija. Jesi vidio što se dešava u Republici Srpskoj? To se dešava. Dodik je porasto naglo. Republika Srpska je bolna priča. Meni nije jasno da tako ispadnu u Šarani kad su bili izbori, da ih tako zavedu, to mi niko nije jasno. Počelo je trežnjenje. Vidim da je Dodik u porastu. Pa počelo je. Pa počelo je. Počelo je kasno. Mi je počelo. Možda nije kasno, bolje ikad nego nikad. Naravno, to je narod koga su rane vrlo sveže i to, ali, boga mi, da tako se izigraju. Progutaju kjedera, to je neverovatno. Nezgodno je to, jer ti kad napraviš par... Evo, pazi, Boris Tadić je možda bio, da kažem, onako jedan vladar meke ruke, ali je napravio dve kapitalne usluge zapadu, dve, to je nezahtevanje od Hrvatske da se raščiste stvari pre ulaska, nego pomaganje Hrvatske da uđe što pre, da bi ona nama pomogla da uđemo u Evropsku uniju, što je budalaština. I druga stvar je zamena UNMIK-a Euleksu. Čite dve stvari. Boris Tadić je mogao da ide Beogradom i da baca bombone, sve ostalo vreme, ali te dve stvari su ključne. Tako i ovo u Republici Srpskoj. Nek naprave dva, tri gafa u parlamentu Bosne i Hercegovine ili u međunarodnim okvirima i onda je vrlo teško to što jedan lud zamrsi, sto mudrih ne može odmrsiti. Ja pravo ti kažem da sam... Ali sam se strašno zabezekno iznenadio kad sam gledao kako su uspjeli tako da upropaste izbore. Ti gledaš, Hrvati su imali svog kandidata, oni su izabrali, ovi su imali Izetbegovića, izabrali ladno, a ovi su se gložili, čekao da je to mnogo bitno. Evo, kaže Branko, nije trežnje, nameštaju izbore, nameštaju, a sa druge naravno, strane imaju BNTV, naravno, a u Hercegovini naravno, mnogo bolje. Naravno da ima BNTV, ali imaš malo i izađeš na ulicu pa vidiš komšiju kome je poginuo, ne znam, sin, brat, rođak i tako dalje, pa se vratiš u realnost. Kaže, vi meni pričate o emigrantima, kaže, a Džej Ramadanovski umalo ne popi batinu u Tivtu kad je išao preko reda da čekira karte. Mislio je ljudi da je on jedan od emigranata, onako visok tamo put i još peva, nisam ja znao. Ne znam.
ne znam, sad za Džaja, ne znam. E, jesi vidio da je Aleksandar Vučić kaže sa predstavnicima privrednih kamora Srbije i Kosova, a komora, izvinjam se, ne kamora, kamora je mafija. Privredne komore Srbije i Kosova. Kako ti bi izgleda ova priča? Ja ne znam, dokle ljudi imaju kapacitet da biraju TV umjesto frižidera. To je neverovatna stvar, koliko te na oči te rade, znaš ono, to ja nije... To je ono kao ideš u cirkus, pa znaš da te daje mađaničar nešto, znaš da to nije to, ali možda jeste, gleda, možda ima tu nešto. Nestaje žena na... Zna on šta radi, možda će on stvarno krajem 2017. da napravi to i to, da digne 2% plate. Ne, ne zna se to. Ljudi tako rezonuju. Ljudi tako rezonuju. Da, to je verovatno kako ljudi gutaju. U stvari, znaš šta, beži se, znaš kako, kad vidiš da nešto ide loše, ti onda bežiš u neku drugu realnost, ne ideš u... Ja mislim, samo time može se objasniti. Da si izmešten iz realnosti, vidiš, jer nema... Ljudi nisu glupi, vide da to ne ide, deca nemaju posao, ne znamo, sve se to vidi, da traje agonija, i onda bežu u neku... Znaš ti, kako se to zvalo nekad, da li je to bilo 70. godina, mislim, ja sam klinac bio... Bio je neki u školskom programu pre podne o geografiji nešto, pa bila je Južna Amerika. I onda su davali, tad je Južna Amerika bila u strašnoj nekoj bedi, Argentina, Brazil. Diktature, da. I beda. Ekonomska beda. Ja sećam, tad su govorili za Brazil da nikad neće izaći iz krize, da tad u to vreme je 100 milijardi dolara duga. To je bilo Argentina, hronično, Čabru, Stresner, Pinoče, sećam se. I onda su davali tad nama u školskom programu, a sad ne mogu sjetiti ko je bio autor, ali to je bila serija tih nekih školskih emisija u Južnoj Americi, gde su ljudi gledali, kaže, uživo neke, nije se to zvalo sapunske, nego neke drame koje traju mesecima, godinama, i onda se ljudi poistovećuju da bi pobegli iz te bede, odnosno realnosti. To je tad bilo u Južnoj Americi. I kad se pojavila prva serija, da se sećaš, ja mislim da je prva od tih serija južnoameričkih, bilo na Rosa Salvaje ili Robinja i Saura. Ono, bez Kasandri ili Ovisne, srpski narod će da svisne. E, bravo. Kako se zvala ta serija. I onda je to počelo, i to traje i dan danas, eto. Znači, to je... Ne može niko da te uradi mnogo bez tvoje saglasnosti, kako ti kaže to. Ti moraš da veruješ da se kuglica nalazi ispod šibice, jer ako ne veruješ... Onda ne znaš pare. Čuči tamo, da. Kaže, idemo dalje, odlični ste, kaže Aska, hvala ti, brate. Srđan kaže, pozdravi iz Sremske Kamenice za Milana i profesora, nek profesor pozdravi Mitrovicu, našu, žena mi je rođena Mitrovčanka, evo i kod nas je gletovanje. Ne znam što znači, gletovanje. Gletovanje. Gletovanje, i on gletuje noću koju je. Jel ima merdavine? Ništa bez kofera. Nekim pošli da li ima merdavine, bez kofera i merdavine nema gletovanja. Ma, evo, slušamo mi barone, ne veze. E, kaže, bit će povećanja plata i penzija, čestitam ti još jednom, ali ne na štetu fiskalne stabilnosti, povlačim čestitanje. 21 milijon evra za aerodrom Nikola Tesla, sa slučajem Loto smo završili. Niko nije krenuo. A krećanje? Nema veze, malo se. Malo se krećuje i ide da. Dekadi, ako ima ko da prekadi. A jesi to ono što su Arapi dali 22.000 evra za 68% evra da navodim? Da sam znao, prikupio bi ja isto toliko. Kako nam je pala? Kupimo 68% akcija za 23.000 smo ovih. Pa mogli smo. Izlicitirati. I to fair. I da budemo vlasnici Beograda na vodi odavde do tamo. Pa kakav će bude Beograd na vodi, takvi će biti i njihovi 68%. A znaš što je 22.000 evra? Znaju oni koliko vredi. To je posao stoleća. To je u istoriji bilo takva investicija. Svi znamo, mislim, svi znamo da je to baronska priča, se to nikad neće desiti, ali znaš ono... Često neće, nešto 22.000 evra. E bre, ne možeš potrošiš. Polovni... Vidim ja šta se dešava, znaš, jer vidim, ima raznih načina se potroši tih 22.000 evra. Da, Newsnet je imao dobre. Newsnet je imao dobre ideje kako se potroši. Kaže, evo, na šta će se potrošiti tih 22.000 evra? Neće se potrošiti, već biće uloženo. Biće uloženo, da. Biće uloženo, kaže, u rekonstrukciju makete Beograda na vodi. Barem 50%. Ili u povećanje penzija za 1%. Ili odigraće se iz 2 u 1 na Zvezdu protiv Čukaričkog. A protiv Ofka? Može i protiv Ofka. Za nova dokumenta zbog promene imena vlasnika. Ako znaš, on falš lične karte, to. Na poštanske markice, na pismima koji niko i šalje svetskim državnicima, za kupovinu 22.000 sendviča, za trubače zbog proslave uplate 22.000 evra. I za novu kuglicu broj 21 za Loto. Koja je jedina postradala u istraženom postupku, ispostavilo se da je ona kriva. Da, ona je kriva, bre. Pošteno su je saslušali. Odavno sam ja to sumnjao u nju. Loptica je bila na informativnom razgovoru, ko što redi. Nikad nisam igrao 21.
1331. godine dogodilo se na današnji dan. Persida Macura savjetovala vitezove da nose slojevite oklope. Dobre. Nije loše. Da. Šešelj priznao da pali hrvatske zastave jer ne zna šta će sa rukama. Stavi prste, nek spoji prste da kliče. Jeste, a gledao sam nešto za Tomu Nikovića. Aha, kaže, Niković odlikovao vladu zbog uspeha vaterpolista. Da, da. E, šta je bilo to? Nisam ja bio u Srbiji tad, nisam ni gledao u ovaj utakmicu. Čudno je bilo neka bruka, da su Hrvati prekinuli prenos. Da je to bilo... Nisu prenos, oni su prekinuli dodao medalje, nisu snimali. A da, ne, kaže da su javit ćemo se posle reklama. Posle promidžbenog programa. Ja sam prilično siguran, uopšte, dakle, ne bi volio me neko razume pogrešno, nisam čovjek mržnje, ali znam ljude koji imaju bukvalno fizički bol među njima kad Srbima nešto dobro ide. Znaš, to je nekad resurao detinstva. S druge strane, imaš jedan deo Hrvata koji je onako, znaš, potpuno su cool, nisu uopšte zapaljeni, znaš, možeš njima i da se priča i da se komunicira ljudi koji mi. Ali ima jedan deo njih koji osjeća fizički bol, bukvalno. Zdravstveni problem. I bili su oni dobri momci, kaže, od svih Srba najgori su Hrvati. Da, od svih Srba ne ima taj izreka. Dok ne bude završena kula u Beogradu na vodi, privremeno postavljen Siniša Mali. A ne, sad će, kaže, da li će 15. ili 17. septembra, možda i 19. tako je to bilo, da se postoji kamen temeljac za prve dve kule. Ali to je toliko, da li baš 15. ili 17. Gledao sam ja, koridor 10 je po novinama završen još u jedno 5 godina. Kad bi ti gledao njihove vesti, on je davno završen. Mrkonjić ga je završio već 5 puta. Preroka. I preroka. Kažu da se i rođen preroka. Ja sam nekad mislio na Feketić da je to neko mesto kao Tokio s onim autoputima na sprat. Jer svaki ko je vladao je otvarao neki autoput Feketić, Subotica stalno. I Milošević. Milošević je 2-3 puta, Đinđić je 2 puta. Taj Feketić mi je uvako u memoriji. Ovo, kako se zove ono? A kad govorimo o tome, zaista ozbiljna tema i stramota od nas da mi posečemo onakav zapis sad će vjerojatno da seku i ovaj u Topčidru Milošev Platan ispred i to pola. Samo 200 godina, Platan. Ba kaj, na priče stari i bolji, tu ima posadin infarka. Pa posadit će stari i bolji, nije infarka. Presadit će ona iz onih rastoća, genetski modifikovan. Mislim, nemam reči. Stvarno nemam reči za takve poteze. Sramota. Ali kompletna sramota, ne samo politička, nego... Znaš šta ja mislim? Da svaki Skorović mora u sebe, da bi bio Skorović, mora da ugradi mržnju prema svemu što je staro. Da, mora bude prvi taj... Ti znaš, Amerikanci sa posebnim apetitom bombarduju gradove koji su... Stari. A moj zet, koji je Amerikanac, bio ovde i žalio mi se kad sam mu pokazivao Kale Megdan. Šta će pokažu u Beogradu nego prvo Kale Megdan, jel? Kale Brdo, planina. Brdo, da, to na engleskom znači Brdo Kale... U stvari na turskom znači brdo, kad se kaže na engleski hill, da, bome. Megdan Hill. Da, Megdan Hill, da. I kad sam pokazio, se žali da je sve to staro. Kaže, vi ovde nemate ništa novo. Ja ga onda odvedem u vojni muzej da vidi delove stelta, znaš, da mu objasnim gdje imamo nešto novo, nije sve staro. Kaže, Mića, dobar dan, drago mi je da se opet čuje. Mala primetba, Milan je momente predale kod mikrofona, nadam se da nije navukao traumu zbog hakovanja strima. Pozdrav i sve najbolje. Ne sam da ovdje potravo prijem besedine danima. Ja ne mogu ti opišiti već se lečimo hronične depresije. Znaš kako deluje uznemire. Već imam hroničnu depresiju posle 2 dana. Pa kako? Važno je biti zadovoljen malim, reče Zorana Mihajlović. Pa dobro. Pa jeste tako. I ja zadovoljni misliš? Da, su zadovoljni. Tako je. Vidio si kako otvara na mostić. Da. Koji povezuje dve obale. Dobro. Jel te ne bi bio blam? Pa kako ne bi, brate, znaš ti šta je Tito otvarao? Tito je otvarao... Poslednji put drugu Beograd bar. Pazi, to je zaista kapital za to vreme. Ovo su predsjednici opštine otvarali te neke armonije. Ček, fabrike i to. Ali, recimo, Beograd bar, recimo, ili Đerda, sećaš onog pridora, možda imaš uzna na YouTube-u. Čaušesku s jedne strane, Tito s druge strane, na sve grandiozan objekat. A i Milošević otvorio onaj podzemnu stanicu u metroa, to je stvarno marcijalna, šta god je u toj misli. Nije otvarao sad svaku školu, razumiješ? Ovo je otvorio, ovi otvorili gore pešački prelaz, da, Berlin lift. E, više mislimo isto. Lift u Apatinu, mislim. U staračkom domu Apatinu otvorio ministar lift.
Lepo je što je otvorio, ali što to je u mediji? Ja pričam ovo što imao sam i dosta na slušalcima, ali dođe gost pa on ne zna. Moj prijatelj čita ženi vesti. I neka čita sa Newsneta, neka čita ozbiljne vesti i ona treba da pogodi šta je pravo. To ja isto. E, nasela je na ovaj pešački prelaz, mislila da je sa Newsnet. Ja sam mislio. Ja ozbiljno gledam kako... Kako bi normalno mislio da se to stvarno desilo? I to pešački prelaz u Kumodražu. Ajde, ne, i to ne u Kumodražu, ono gde su zgrade, nego tamo negde gore, iznad ulice Ruža, nemam pojma. Pa mi stalno slavimo, znaš, stalno slavimo uspehe, recimo, otvaranje pešačkog prelaza. Jer pre ove vlasti uopšte nije bilo pešačkih prelaza. Da, otkrili smo zebru. Ja, kaže, jesi vidio, kaže, Fiat došao u Srbiju, veliki uspeh. Pa Fiat je u Srbiji od 53. godine, o čemu pričate? Fiće Fiat to auto. Pa i pre toga su one kamione, Fiat, onaj, mislim, Fiat 1300, 300 će čuvanje. Čuveni, vidio sam jedan u Mirjevu kode ispod Čekića izašao plavi. Čovjek ga sredio, bolje biti ne može. Pazi, on imao amortizere, imao je ove federe, imao je one listaste, one opogljane, gibnjeve one. Mogu na to reći? Ko lađa. Još malo pa ko Warburg. Da, još malo pa ko Warburg. Warburgini, čuveni. Ne, mislim, te priče baronske, prvi put u našoj istoriji, znaš. Da. Šta prvi što... Prvi put ptice pevaju, deca igraju loptu. Moraju da boluju ti... Inače, meni je rekao jedan švajcarac, kaže, što ovi siromašni narodi smatraju da su oni patriote, a da mi bogati nismo patriote, pa ajde smo i vi. Znaš, ne možete ni, baš ti njih da vređaš tek tako. A ne. Interesantna stvar, ja ću ispričati, kad sam jednom bio u Norveškoj i u gradu Lillehammeru, to je mali gradić, jedan, pa možda, ne znam, 200 km od Osla severno, postoji muzej Norveške. Ja volim te muzeje, ja ne volim te muzeje tipa, ne znam, Luvra, jer ne razumem se. Možeš da mene pričaš ti da je sad, bio sam u, recimo, muzeju Vatikana, da čovjek mi objašnjava šta je Michelangelo, kako je držao ruku, nije mi blisko. A sam bio u muzeju Norveške, koji je strahovito dobro urađen. Ti ulaziš unutra i ulaziš neku hladnu prostoriju i oko tebe je nešto plavičasto, led neki, znaš. I onda čuješ kapi vode, kako se led topi, znači prolazi ledeno doba i ti ulaziš i tako ideš iz sobe u sobu. Nije loša forma. Iz epohi u oku, recimo, ne znam, imaš recimo ribarsko naselje iz nekog veka tamo gde se osjeća miris dimljene haringi ili već staviti dimljene tamo. Ali mi je bilo interesantno jedna soba u kojoj lutke dve muži žena kao slušaju radio. Ja kažem, što je ovo? Kaže da su Norvežani za vreme nemačke okupacije vršili, njihova uloga je bila da, pošto bili dobri pomorci, imali su brodove, da voze gorivo za engleske brodove, podmornice, šta već. I zato su oni bili Nemcima... Zato su morali da ih... Tako je. I onda su Nemci zabranili držanje radioaparata u kućama. Znači, pod pretnjom smrti, kome se nađe radioaparat, automatski se strelja. I svi su morali da predaju svoje radioaparate. Taj čovjek i ta žena nisu imali dece, živjeli su sami. I oni su u podrumu zadržali svoj radioaparat. I slušali su vesti, recimo, ne znam, Radio Londona, BBC-a, šta ja znam. Onda su te vesti prenosili nekome usmeno. I onda se to... taj takozvani živi radio ima i 22.000 tih prenosilaca vesti u tom lekom lancu. I Nemci su kapirali da te vesti od nekud idu. Ali nikako nisu mogli da dođu do toga. Odakle dolazi? Zamisliti od 22.000 ljudi da niko nije... odao odakle mu neka informacija. Koliko bi kod nas bilo? Jer troje dosta. Pa troje. Troje, ja mislim, taj neće muž i žena. Neće baš žena, pa komšija sinu. Da. Kod nas to ne prolazi. Znaš, meni je pravo 22, da pričala. I to je meni bilo fascinantno. Kako da im ne, kako da ih Bog ne nagradi tom naftom i time kad su tako bili. Nismo mi bili takvi. Moja pravoga priča, ona je 900. rođena u Vojvodini, današnjoj, iznad Zrenjena, gore jedno selo. I priča kako su za vreme rata dolazili srpski emisari da od Srba u Vojvodini traže pare. I nikad nijedan nije uvađen. Danas, do treće kuće bi ga već, helikopter bi sletao da ga... Kaže Maja, moja drugarica, čekaj Majo, vidi ga kako neće se otvori. Ba što je ovo ljudi? Maja ti je puštila virus. Nije puštila virus. Čekaj, vidim. Jeste. Jeste virus, bogati. Evo ga. Milane, kad se neko pojavlja u javnom životu, taj treba da bude koliko toliko ujednačen u onome što govori i piše i tako dalje, da ne bude
zbrda zdola, jer onda nije vredno pažnje. Pa bre, nekad ovako, nekad onako. Deja kaže, Milane, jer ide uživo emisija, ako jeste, pozdrav za sve u studiju, ide uživo, danas je 13. kolovoz, odnosno avgust, izvinjam se. Kolovoz. Oktavijan Koloz. Koloz Šenoa. Što Berčin. Da. Dalje kaže, Dragan, tekst devojke, čekaj, pobeže mi. Dragan kaže, tekst devojke iz Crne Gore koja studira u Srbiji. Aha, kaže Sanja Vuković povodom peticije za ukidanje prava i tako dalje, Sanja Vuković s povodom. Ma bre, ja sam inače protiv linearni zabrana, to je prosto... Tako je, kako može ona iz Bujanovca da studira u Tirani slobodno? Da, ne možeš linearno to postojiš. Dobio sam jednu nalepnicu od moje drugarice. Nije jedan, neko tri. Hvala Bogu i svim svecima i naravno svima vama s radija, pozdrav. Kako kaže one u Nušićevoj autobiografiji Pop, kad sluša kako deca psuju, znaš. Kaže, vidi ovu današnju decu, kaže, pa ja nisam opsovao Boga dok nisam opisao bogoslovio. I da vidimo Ljilja, kaže, pozdrav Milane, pozdravite, ako ste živi, pozdrav ako niste. Slavica kaže, podsjeća nas da su otvorili klozet na groblju u Leskovcu. A da, to ne, to je onaj... Bude nervoze, može čovjek tako popusti peća. Ali to je prvi put u istoriji. A kad reče Nušić, sećaš se onoga, skoro se setio one sjajne jedne epizode iz njegovog života, kad ga je neka gospođa iz Beograda optužila što je nazvao na ulici, nešto ga je, on je nazvao kravom, kravo jedna, rekao je, i ona ga tužila i je otišla na sud. I ovaj sud je mu rekao da plati globu jer ne može da kaže gospođi da je krava. I ovaj kaže, ok. I on to se složi i sad izlazi pod sudijom i kaže, gospodin sudija, mogu li da kažem kravi da je gospođa? Pa kaže, pa to voljda može, nije. E, doviđenja gospođo. Bila ona karikatura, ne mogu se setim ko je to naslikao, više nisam siguran. Sećaš se Milke Babović kako je bila dosadna u onim prenosima? Kada opisuje Haljinicu i ona žnjavatorka bila i neko je naslikao ovde u našoj štampi, da li u ježu ili je nešto bilo. Milka Babović nacrtan kao kokoška i drži dva jaja u ruci i kaže, to je ono što mi život znači. Znaš, i ona nadigla frku oko toga, ali sledeće nedelje nacrto to isto, samo praznu ruku i kaže, gde je ono što mi živo znači? A dobro, to su bili ljudi, taj jež je bio i ti, uopšte ti satirički listovi su bili sjajni. Ma bili odlični, bre, i možemo mi pričamo šta hoćemo. Satira je bila sjajna. Možemo pričamo. Pa i u slobino vreme, sveći indeks ovog pozorišta, 80. godina, 90. godina, fantastično je bilo to. Bilo bre, i puštali su ovi da se pomalo i pljucne, znaš, Crveni su imali jednu foru, dobro su znali da negde moraju da... Oni su i sami lansirali miceve, to je način da se dugo opstane, ako imaš rigidan sistem, brzo. Rigidan sistem je krt, on puca. A ovako imaš fleksibilan, to traje. Imaš utisak kao da postoji nešto drugo, a ovde se pravi cirkus u smislu... Pa ja mislim, ne znam gde je neko skoro izjavio, kaže, bijelo dugme je projekat državne bezbednosti. To je bilo pražnjenje omladine. Ja mislim da je dobar deo disidenata ovde bio projekat. Dobro uhlebljen. Siguran sam da je bio dobro uhlebljen, jer vidim da svi sede, znaš kad rade intervju sa nekim disidentom u njegovom stanu, to vrlo često i do sad te emisije, iza njega je biblioteka koja vredi 20-30.000 evra. I fotelja koja je vredi jednom. Fotelja, da, bome, tu su biljke, tu su umetničke slike i ti gledaš kako priča, kako se napatio. Da, da, i taj baš disident ide pa briše prašinu sa svih tih knjiga i viljaka. Normalno. Mislim, da mu održava kuću. Ja sam vidio da nijedan, ima par njih, kao što je bio Laza Stojanović. Pa ima ne par, ima njih jadnika mnogo. Kao što je bio grešni ovaj Nogo. Rajko Nogo. Da, da, Rajko Petrov. On nije shvatio da ne može svako da bude disident. Prvo moraš da budeš dogovorni disident. On mislio da stvarno može da piše te pesme. Na šta ću ja pišem kako je oče? Pazi, sad postoje na ofanziva neke jugonostalgije i šta je nam... Malo tu treba biti pažljiv. Kako je crna jugonostalgija? Sećaš se one emisije, imao je Vanja Bulić, dobru emisiju na televiziji, one bisere. Kako se ne sećam? I bio je neki bivši zatočenik Golog otoka ili... tako, mislim Golog otoka baš, i pričao o tome, svemu šta se dešavalo, stvarno strašno. Šta su mali ti, kako su se zvali, nije vaspitači, nego, ne znam, čuvari. Obično su ovne starešine.
kruži zao glas, da i zao glas kruži, ja ne potvrđujem to. Od tih od mučitelja. A i da je Mićun bio sobi stavljeno. I kaže, ove, pita ga Vanja, kaže, ste se posle toga ikad sreli sa nekim od njih? Kaže, jesam, kaže, skoro sam, kaže, jednog video kad sam se šetao, kaže, u Košutnjaku. I kaže, jeste se, on, da se, kako je to izgledalo posle toliko godina da se sretnete, prošlo 20-30 godina, kako je to izgledalo da ste pozdravili ga, kaže, možda je sramoto što ću ovo reći, kaže, ja sam se upišao. Da mi se posle 20-30 godina video tog, da su obojica starci, šta ja znam, ono, da je on to, ovaj, koliko je to bila teška tekstura. Ja sam se radio emisiju sa jednim golotokašem starcem, 95 godina imao kad smo radili emisiju i on mi priča, dovezu me kolima u svojoj 95. godini, me kolima dovezu u studiju. No. I kaže, kad su ga pustili iz Golog otoka i došli u Beograd, kaže, stao sam na stanici, ne mogu se setim gde stana. Da. To je kvalitetno ispiranje mozga. To je ono što danas radi RTS bez batina, kako ti kažem. To je ovo što rade sad preko medija. Bio je neki, izvini, što prekidam, bio je isto, sa gledam neku emisiju u Albaniji, je bilo tih zatvora nezgodnih. I bilo je naših ljudi. Ko hoćeš. Mm-hmm. Bio je neki, ta se zvao Crvenković ili već tako, sećam se, dugo, davno je to bilo, kad je pričao. Ali kako to oni, na koji nivo to oni srozaju? Da ti jednostavno, ljudska priroda ima neki svoju potrebu, a ti u tom zatvoru tu potrebu ne možeš da ispuniš. I kaže, to su se svađali, na primjer, koliko stepenika ima od ćelije do upravnikove ili već čije kancelarije. Da li ima 11 ili 12. I to su bile svađe, bukvalno dolazilo do tuča. Da li ima 11 ili 12 stepenika ovaj, do upravnikove kancelarije. To su strašne torture. Znaš šta, uopšte, ne znam da znaš to, ali efekat teški događaj, da li je rat, da li je zatvor, da li šta, dolazi do toga da više uopšte nisi siguran u redosled događaja. Mm-hmm. Imaš utisak da neko poginuo godinu dana ranije nego što je stvarno poginuo i takve stvari. Ljudski mozak se bori protiv nedovoljnosti na vrlo čudan način. Da. To, prosto, ovaj... Dobro. A to su događaji koji urežu te neke... uspomenu. Kako da ne, bre, to se narezuje. Ete vas, kaže, stara slušalica, ponovo Jašena Metlji, moja drugarica Ljilja, jedna divna žena, jedna dobričina, jedna velika. Ja ti kažem, skoro sve slušalce znam lično. Znači, ovo je nevjerojatno, bar ove koji se, ko se ne javi, 20 su tu. Koliko imaš 20 slušalaca? Pa jedno 70.000 i nešto. U posljednjim, znaš, ja ove koji se javljaju znam, a ne mogu da znam ljude koji ćute i slušaju, takvih je najviše. A što ne angažaš ove marketinjske ove zove? A nema, evo, samo ti kažem, uđi preko radio stanice uživo ili uživo radio, kaže u ovom trenutku ovaj program sluša 6.500. Pa ne, pa znam, znaš, mislim, to nije... Naše ono, šerovanje preko interneta, preko Facebooka, tu već narasta... Ja toliko kanala imam na YouTube-u, nikad nijedan sebi nisam napravio. Toliko kanala ima da ne mogu povatam, šta sve ljudi kače, ne mogu povatam uopšte o čemu se radi. Samo tako sebe da, sumnjaš. Sve je moguće, mislim, ono, zapravo ti ne znaš koliko ti ljudi sluša. Ne može, znaš, uopšte i ko se pregledi, reprize, jo, ma to nema veze. Tako da ja nisam nezadovoljan u tom pogledu, jer za jedan radio, čak i za jedan regionalni radio, koji ima frekvenciju, ovo bi bila odlična slušanost. Znači, možda za nacionalnu frekvenciju ne, ali za ovo, da. Pa juče kad si na Fejsu poslao ono za Snagu naroda, da. Mislim da je bilo lajkova na stotinu. Bilo je dosta. Bilo je dosta i možda se kladiš da mnogi i ne lajkuju, a pogleda i nema nameru da tupi mnogo. Došao i njima kraj. Došao je i njima kraj da lome. Pet. Čekaj, sad imamo ovo adresu, neku šteta. Ovde se nalaze neke moje divne priče od ranije, Aleksandra. Da li bi bila dobra da nas posjetiš ovde za jedan trenutak samo? I kako se uspopistio? Sad prenos, uživo prenos, ulazi Aleksandra. Ajde, ne mogu da pričam sa Saletom. On ne vidi šta piše. Ovu, prepiši tamo na YouTube, pa pusti ovu adresicu, pošto ja ne mogu da je linkujem. Ne zna adresu. Dakle, pa ako možeš samo da prepišeš slovca na YouTube, pa da pustiš to kad završimo razgovor. Hvala ti, on ti nikad neće zaboraviti. Aleksandar, izlazi. On ti nikad neće zaboraviti. Hvala ti. Vrlo dokument. Ma nema, sutra odmah 10% plus. Znači,
Kako očekuješ, ajde sad malo se uozbiljimo, zezamo se dva sata, kako očekuješ da će se uvijeti stvari sa Kosovom u budućnosti? Onako, dakle, ne da ugradiš svoje želje, nego jedna hladna... Pa mislim da će sada bit će mnogo, mnogo pritisaka, razno raznih. Prvo, narod je potpuno izgubio poverenje u institucije iz Beograda, plaši se njih. Plaši se, da je sreće da se plašio porak. Na vreme. Plašio se oni na vreme. Znaš, plašio se mi i u Miloševića vreme, da se ne lažemo. Da, da. God neko glorifikovao Miloševića, mnogo su tu Šiptari u njegovo vreme profitirali. Sigurno jesu. Međutim, sada je to, samo se čeka šta će biti sledeće. Znači, ništa se dobro ne očekuje. To je jedno. Ovo, ja sad ne znam da li je ovi protesti oko, još uvek ne znam, duše, sada će se uskoro, protiv zatočeništva Olivera Ivanovića i Draga Delibašića, da li su to dirigovani iz Beograda ili nisu. Mi kao forum smo se pridružili nedirigovano, nego jednostavno iz nekih humanitarnih potreba i razloga. Tako da poverenja u Beograd ima sve manje i manje, nažalost. A nemaš drugu državu, Srbija ti je jedina država. Svi oni, a ima opet jedna ekipa ljudi koja kaže, znate, pa dobro sad, šta ima veze, pa Priština će nas prihvatiti, mi ćemo se integrisati, da. Toga nema ništa. Mi smo, ja sam na jednom mestu pisao da je sadašnji položaj Srba na Kosovu u odnosu na položaj Srba 70. godina, pogotovo nakon Ustava 74. godine, tu negde, mi ni tada nismo imali sa izuzetkom Jugoslovenske narodne armije. Znači, bila je JNA tamo, koja je bila neka potencija, neki Damoklov mač nad šiptarskim separatizmom, da možda može da reaguje. Pazi, MUP je bio njihov, odnosno SUP tadašnji. Bio je onaj Mehmet Malić, ministar policije, pa je posle bio Rahman Morina u vreme Miloševića, ali Mehmet Malić je bio pre toga. Krajem 70. i početkom 70. Ti si mogao da dobiješ batina na sred ulice bez problema, da nemaš kome da se žališ. I što se i dešavalo. Mi smo u školi, recimo, imali slučaje da stane čovjek sa lancem i udara nas kad ulazimo u školu. Nemaš kome da se žališ. Žališ se direktoru škole, on kaže, da. Ja, to je samo lanac. Da, je lanac. Tako. Nije to na primjer, to je neki bezobrazan. taj neki ludije. I toga je bilo. Tako da taj položaj Srba sada, s tim što je, tada ipak bilo više Srba. 99. godine je napravljena pogrom, čišćenje, i ti sad nemaš potencijal. Pazi, celu Metohiju ti možeš da nabrojiš u par hiljada ljudi. To ti je Velika Hoča, to ti je Goraždevac, to ti je nekoliko ljudi u Prizrenu, to ti je nekoliko sela u okolini Kline i to je to. Znači, to je velika razlika. A što se tiče vlasti, tu smo negde, 70. godine i sad. I tada je bilo paljevina, i tada je bilo silovanja, i tada je bilo ubistava, i tada je bilo nerazrešenih stvari. Tako da imamo to iskustvo 70. godina. Mi znamo da to ne može da izađe na dobro. Ali sad imaš tu jednu, neću da kažem, armiju ljudi, ali imaš jedan broj ljudi koji su i iz intelektualne sfere i univerziteta i ne znam, pogotovo i mladi, nevladin sektor koji je školovan, ne znam, u Draču im je Sonja Licht organizovala nekakve škole, multikulti varijante i tako dalje, koji kažu, pa znaš šta, pa dobro, bit će to, mi ćemo se integrisati, to će biti dobro, Evropska unija, vrednosti. Evo, skoro je bilo, ne znam kad budeš imao vremena, pogledat ćeš, juče je u stvari bila jedna debata u medija centru u Čaglavici, bio je profesor Strahinja Miljković, bili su tu i otprilike, govorilo se o tome gde su Srbi u tom nekom pravnom sistemu i konačni zaključak od svih učesnika, znači ne samo od Srba, je bio da Srbi u pravnom sistemu Kosova trenutno su... Status divljači. Divljač. Otprilike tako. Jasno. To je znači vrlo označi... Da ti kažem nešto. Na Kosovu ti imaš jedan broj srpskih medija koji su vrlo ozbiljni. Žao mi je što se to u Beogradu ne može da gleda.
kakvi su, odakle su oni finansirani, ja ne znam. Ja mislim da su oni svi finansirani od strane američke ambasade, odnosno već šta je to u Prištini. Vole nas Amerikanci, svi imaju po jednu ambasadu, ako nas imaju dve. Ja nisam razumeo, ja sam mislio govoriš o nekim patriotskim medijima tamo. Nisu oni patriotski, ali su ozbiljni mediji. Znači, nema tu, kako bih ti rekao, realni su. Ti možda dobiješ informaciju, pravu informaciju. Čak ima divnih, sjajnih novinara, kao što je Budimir Ničić, mlad čovjek koji je izuzetan novinar. Tačno je, radio on za Glas Amerike, šalje priloge, ali je jedan vrlo kvalitetan novinar. Tu je Anđelka Ćup, tu je, ne znam, Paživo Indra Kočević, Peđa Radonjić, ima tu sjajnih novinara, intelektualaca novinara, i jednostavno ne vrše se pritisci na te srpske medije u smislu da je objaviti to i to. A pa ako su podavljeni sa zaštitom, ne može to meni tako. Se ljudi kunu. Šta god, pogotovo, pazi, ja sam poznat kao čovjek koji čiji su stavovi daleko od američkih mainstreamova i tako dalje, vrlo dobro došao u tim medijima. Čak mi kažu neki novinari da su im njihovi koji ih sponzoriti, koji ih finansiraju, jer oni svake godine prilažu te neke projekte za finansiranje, kad moje ime pomenu, kaže da, obavezno njega. Zašto mene, ja ne znam. Ali jednostavno nikada nisu, kaže, uticali na to šta ćemo te pitati, šta ćemo... Sam bio u duelima, odnosno u nastupima sa Azemom Vlasijem, sa, ne znam, Beljom Bečejem i tako dalje. Vrlo korektno. Vrlo korektno. Toga u Beogradu nema. U Beogradu su mediji, neću da ja ako bih upotrebio grub izraz, bilo bi to i bezobrazan možda izraz, ali u Beogradu su mediji nedorasli i suviše su amaterski, i suviše su očigledno navijački. Sigurno ti Amerikanci ne finansiraju te srpske medije na Kosovu zato što oni... Ali su jednostavno... Ti bre, pišeš pošteno i jedan tekst plasiraš u celim novinama koji je na tvoju ruku. Znaš, ovo je mnogo... Ima osoba koja mi kaže, ja sam zadužena u toj instituciji da čitam tvoje tekstove. I meni je žao što si toliko emotivan. Kaže, tvoja emocija se vidi kroz tekstove. Moraš da budeš, kaže, malo više politički. Tako, ne mogu, ja nisam političar, ja sam potpuno nešto deseto. To je meni bez veze, to je meni više emotivno pražnje nego što je neki cine. Ne bojim se politikom i ti neke namere, ali... Ne, da kažem da to na Kosovu ne miriše na dobro. Vidjet ćemo sad šta će jesen doneti. Neko od tih slušalaca je poslao neki link da će biti ukinute obrazovne institucije. Neće biti ukinute, ali će biti tako... ako se na vreme, a mislim da se kasni već, da će same idu ka samo ukidanju. Jer ti oni postave okvir u kojem se kreće. Nećemo mi tebe ništa, uzećemo ti 3 kila krvi, pa ti samo funkcioniš. Čuvajte se Srba policajaca, morati gadno se dokazuju sa tamo. Pa dokazuju se oni. Pričao mi jedan prijatelj kako je loše prošao sa srpskim policajcima. Dokazuju se. Šiptarima nije imao problem. Ili recimo, ako te Šiptar zaustavi, znaj da je u drugi policajac u kolima koji je, da je Srbin. On ga vodi kao svedoka, kao da nije tebe maltretirao, u stvari te... A inače, Srbi su nezgodni. Kad voziš, recimo, ideš autom, ne znam, od Leposavića do Kosovske Mitrovice, tebi treba na tih 30 km, jedno 4-5 patrola da prođeš, od koje će barem 2 te zaustave. Tako. Što radari, što da. Lojalni su, nema kud. Nema kud, znam, to je naša bolest. Aco, hvala ti puno što si mi bio gost, vidjet ćemo se opet uskoro, ja se nadam. Jeste bilo malo vruće, morat ćeš da nabaviš air condition. Morat ću nabavim oktobar. A ovi mikrofoni, ja mislim da ćemo sljedeći put od kuće da nosimo. Može i tako se desi. Da izrazim na kraju moje lično zadovoljstvo i sigurno se zadovoljstvo svih nas ovde što smo ponovo sa vama, meni uopšte ovaj radio mnogo znači, uložio sam ogromnu energiju za ovo vreme ovaj radio i mnogo mi znači da sam ponovo sa vama i da znate, bit ćemo i dalje sa vama. Svakako ćemo biti sa vama i nemojte brinuti, može doći do nekog zastoja i do svega toga, sve ćemo prevazići, nemojte brinuti ništa, bit ćemo i dalje zajedno. I zastoji su u opisu radnog mesta. Pa, slušaj, tako mora biti, znaš, ne možeš ti prođeš. Što kaže onaj u Jagodem u grlu, nije život što je poljem preći. Da, naš ministarstvo istine, to mora da se... Ministarstvo istine, ministarstvo ljubavi. Da. I na kraju, šta sam još htio da kažem? A da, snaga.naroda2.
To je naša nova Skype adresa, snaga.naroda2. Ovo naroda 2, kraj je broj... Ništa, ne, ovo je samo Skype. Snaga naroda 2, snaga.naroda2, znači 2 je broj i nema razmak između naroda i dvojke. Tako ide, snaga.naroda2. Ovo dva si baš onako oficijski. Ne, to šta se kaže. Hvala vam, uskoro u studiju ulazi najveća srpska novinarka Dragana Kukrić. Ostaje isti tonski snimatelj, ili ono kako bi rekli muzici, uz pratnju Aleksandra Arsović nastavlja... Da, već je pripremila... Uz pratnju na mikseču. Intonaciju. Tako je. Ostanite uz nas, ja vam želim prijatno popodne, sutra smo opet sa vama, ja od 15. Da, evo, viče, svi, znači od 3 sata sam sutra ponovo sa vama, prijatno.